On iza, da. Samo jedan komanduje. Nije to ovako. Da. Koji zastav, Aleksa? Daj vam, dobro. Ajmo, polako. Polako. Sloni kraj, nasloni na to dole. Polako. Čekaj ploču. Sloni ploču. Ajde polako. Sačekaj. Ljudi, ne čekajte, ne može to tako, mora se veže neko. Ajde, sigurno, da. Veži da pomeri. Alo? Hajde otati tamo. Daj ovo i da nastavi ovaj konop. Motate po jedne i po druge strane. Oko strana, kroz jedan stran, cijelu stran, druga s drugom. Ja, kako s tim? Idi samo pravo to. Ajde pomodi vamo. Ajmo neku motku ili nešto. Polako. Promašci to dole, alo. Nije da se dini. Da se dini, op. Ljudi, nije to dobro nimalo. To. Još malo, ovako. Ali ima neko sigurniji da uvači u motku da gura ovo gore. Ovo je to odavde, to ne Ajmo, ajde sad. Polako. Evo vidi. Polako, nije kontrol. Ne valja nimalo. Ništa od ovoga. Šta ništa, ajde samo drži. Ne puštaj. I polako podilazi. Još. Christus